Da vidimo kakav si u akciji. Samo jedan prilog. Pa ćemo, hajde pustimo. Ako ne daš da uštekam, aj mi ga malo išlajfa jebika što je ruku. Jeste li toliko ugroženi? A? Pa želite toliko baš da ga uštekate? Želim, draga. Aj, bud ljubazna, ti ga uštekam, neće, ništa ima veze. Ovo mora da bude diskretno iz spavaće sobe. Morate fino da odgovarate na naše pitanja. Djeca nas gledaju. Šta je, draga? Pa ovdje je mrak, ali tamo se vide na kameri, znate? Eto mene onda tamo. Gospodine Zmaj. Eto mene tamo, draga. Ne! Što, draga? Pa ne, postavljamo pitanja, ja sam voditeljica. Draga. A vi se pogledaj. Boka, ugasi svetlo, šta vrištite ko budale? Šta vam je, bre, ljudi? Uplaši me, j***te. Uplašili ste lepu zmaju. Pa nisam ni vidjela. Vidi, ko si Nikola? Znate da se Maca žalila na mnogo stvari pre nego što se... Znate! Hajde da popričamo malo. Da. Znamo šta je Macina kultna rečenica u ovom realitiju. Maco, hoćeš da je ponoviš? Ne? Nego su centimetri u pitanju. Evo, Rekla sam da ja želim vibrato, ne želim da varam svog dečka, plus on je, može da bude otac. Dobro ima veze to. A okativno koje mere? Aj, čeka me moj dečko. Ali ipak je nekako Zmaj krenuo za tobom u akciju. Da, ja sam pobjegla kao što ste vidjeli. Damo Macino mišljenje. Okativno šta misliš, Macino? Ili ima više od nas? Ne bi da pričamo. Pa čekaj sad, te okativno... Ne, da pričamo. Okativno smoki, okativno ovo, ono... Gledaju nas djeca, nećemo sad. Ovo se pušta posle... Gdje ti, Maco, ne se na ljut, slobodno pričajte i protiv mene. Ja, evo, sad ti dozvaljam sve. Okativno. Ma ne pričam ja protiv tebe, ja govorim poštujem te kao oca i to je to. Pa dobro, Samo smo pusti se se. malo Rekla si mi šali, šta si ja obećala nisam znala da Šnačici, šta Vilsu da tamo u kreneš, Tuzli mater ili neke da me druge... ganjaš postav. A čekaj, okativno šta misliš? Maco? Toma te pita nešto. Koja profesor okativno? Neću da kažem. Pa rekla si ovaj... Ne, ajde, ne moram svaki Smoki. puta. Pa ne moram svaki puta da Ja sam Smoki, ja ponavljam. Smoki.